Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost jeste pesnik Ljubivoje Ršumović. Gospodine Ršumoviću, dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče. Mi ćemo večeras govoriti o jednoj značajnoj temi, a to je detinjstvo. Praktično, vi čitav vaš profesionalni život ste posvetili izučavanju i svog detinjstva najpre, i detinjstva kao fenomena koji je veoma važan za odrastanje dece, jer ste i kroz obrazovni program Radio-televizije Beograd pravili veoma značajne serijale. Ali kod vas to ne prestaje. Kod vas, evo, to je, poslednja knjiga je možda i najbolji primer. Knjiga se zove Zauvari, gde na početku kao moto ove knjige citirate koga drugog nego Saint-Exupéry-a, koji kaže: ja dolazim iz detinjstva, tamo je moj zavičaj. Pa na neki način, valjda svim ljudima, a takav je slučaj i sa mnom, detinjstvo se nekako identifikuje sa zavičajem, odnosno zavičaj sa detinjstvom. Jer ja sam detinjstvo, to najranije doba, znači do 10. i 11. godine, proveo u selu, u Ljubišu. I naravno, to je vreme igre, vreme radosti, vreme drugarstva. Ono vreme u kome čovek, taj mali čovek, spoznaje svet oko sebe. I naravno, on mu se čini jedino mogućim i najlepšim mogućim, jer drugi za drugi ne zna i drugi ne poznaje. Pa možete misliti moje iznenađenje, ajde sad preskačem malo ovu temu, moje iznenađenje kad sam na Šri Lanki razgovarao sa Čedomilom Veljačićem, budističkim monkom u to vreme, da, on je tamo bio. Naravno, razgovarali smo o nirvani i o raznim stvarima, pa je on došao i do čuvenih budinih, kako bih rekao, budinih reči, u stvari o takozvanom dvostrukom ništavilu, kako subjekta, tako objekta spoznaje. Koje otprilike je glasilo: ni sobom, ni za sebe svet ne vredi ništa, otprilike. Svet ne vredi ništa, svet je to ništavilo, to je naravno jedno gledanje. Ali to čoveku koji je taj svet otkrio u najranijem dobu i kad ga je na neki način prihvatio takvim kakav je, kao jedini mogući, to dolazi kao neka vrsta udarca čekićem u teme. Naravno, ta emisija za koju sam ja to snimao jedva je puštena u program na televiziji. Morao sam tada naći nekoga od filozofa, savremenih filozofa, naših, naravno, da to relativizuju malo. Urednici su se uplašili da te istine, koje je istine, u stvari budističko jedno učenje, koje je Čedomil Veljačić izgovorio u toj emisiji, da ne pokvari, da ne zanese, da ne opije mlade ljude kod nas. Da se vratim opet toj temi detinjstva i zavičaja. Ja sam siguran, ubeđen sam, da sve što sam ja uradio, ne samo napisao, jer ja sam radio i druge stvari, da sve ima poreklo zapravo u mom detinjstvu
i samim tim u mom zavičaju. Znači, tamo u Ljubišu, tamo gde je ta pećina Stroga u kojoj živi Baba Roga, tamo gde je, odakle sam ja išao u Afriku da sadim papriku, na kraju krajeva tamo gde je postojala i gde postoji ta kraljevina Zauvari u kojoj sam ja bio kralj kad sam bio mali. Hoćete da nam objasnite šta u stvari znači reč Zauvari, šta su Zauvari? Zauvari, to potiče naravno, izvedenica je od imenice uvar, što znači mala korist, neki mali čar i tako dalje. Znači, neke sitnice koje treba sačuvati, zatrebaće za nešto. Znači, sad ne vrede ništa, ali za nešto će trebati, pa zauvar je da ih sačuvamo. Dakle, to je kontekst u kome se to... Da, znam. Meni je poznato iz Koto tamo peva ima jedna rečenica. Kaže, hoću malo da uštedim, zauvar mi je svaki dinar, nosim sinu u vojsku. E pa eto, to je to. Tu sam čuo. E pa, kažite nam nešto o tom kraljevstvu Zauvari, gde ste vi kralj, gde na jedan toliko jednostavan način odgonetate, upoznajete mlade ljude sa veoma važnim pojmovima o životu. Gde upravo kroz tu ulogu kralja i njegovih tu u bližnjih koji postavljaju ta pitanja šta ti je sad to Vasiona, pa kako to? Pa eto, ideja je zaista stara. Možda ima poreklo u nekim događajima koje sam ja, u nekim nostalgijama koje sam ja doživeo i preživeo u Beogradu, kad sam bio daleko od zavičaja, daleko od roditelja, daleko od tog jezika, daleko od tog zdravog vazduha zlatiborskog i tako dalje. Tad se rodila ideja. Ideja, ja sam mislio ja sam to formulisao kao neku novost u teoriji književnosti. Dakle, da u prvo vreme to je trebalo da budem ja, dakle ja da budem junak te knjige. Međutim, ja sam naravno to preneo, govorio sam u prvom licu, ali to nisam ja, to je kao neko drugi. To je jedan profesor, naučnik koji ima tri sina, kao i ja. Zapravo, čitaoci će prepoznati da je to autobiografska, naravno, autobiografska knjiga. Dakle, da ja krenem sa svoja tri sina iz Beograda prema svom zavičaju. Ja njih vodim da im pokažem gde je ta kraljevina Zauvari u kojoj sam ja bio kralj. A usput, naravno, događaće nam se razne stvari. I mi krećemo, ja imam 45, a oni imaju, recimo, 11, 8 i 4 godine. Krećemo. I putujemo. I kroz razne priče događaju nam se razne stvari. Neke životne situacije, neke smešne, neke pomalo i tragične i tako dalje. Da skratim, mi stižemo tamo i sad oni naravno hoće da vide gde je ta kraljevina Zauvari. Međutim, kad mi dođemo tamo u te krševe gde je ta lijeska, gde je bila ta kraljevina, oni imaju tamo 32, 35 i 38 godina, a ja imam 12 godina. Dakle, ja se vraćam u svoje detinjstvo, jer kralj kraljevine Zauvari ne može biti niko ko ima više od 12 godina. Tako da ja moram da dokazujem tu da nisam stariji od 12 godina. I ovako, u privatnom životu veoma ste vezani za zavičaj. Ja bih voleo, ako vi želite da ispričate jednu anegdotu kada ste se probudili u sred noći i iz potpuno neobjašnjivih razloga samo dobili potrebu da odmah krenete za Zlatibor. Objašnjivi su ti razlozi. Ja mislim da su objašnjivi. Dakle, nostalgija u čoveku postoji na neki način iskonski, odnosno genetski, odnosno nagonski, ne znam kako to sad i da krstim.
umetnost je to, umetnost i umetnici su to obradili više, naročito u filmovima. Sećate se verovatno u mnogim filmovima, recimo, kauboj koji je smrtno ranjen, on puzeći mora da dođe do praga svog ranča i da tu ispusti dušu i tako dalje. U mnogim filmovima postoji taj nagon da se čovjek vrati tamo gde. E sad, naravno, to buđenje u pola noći, moje, ja se sad ne sjećam da li sam nešto sanjao i šta je to što je iniciralo tu moju odluku, koja je bila potpuno neopoziva, da se obučem, da izađem, da sednem u kola. A nikome se niste javili u kući? Ne javljam se nikome, svi spavaju, da bome, pa mislim, to je... To sad objašnjava na neki način i moju i mističnost same ideje da se ide. Dakle, to je neka vrsta privatne odluke i privatne stvari. Ja sedam u kola i za 3 sata ja sam u Ljubišu. Vidim svoju kuću sa jedne previje, sa jednog brda. Razdanjuje se. Posedim malo jer ne mogu, već je 6 sati. Vidim u jednom trenutku počne dim iz dimnjaka, znači majka je ustala, znači loži vatru i tako dalje. Ja u 8:30 imam montažu sa Milicom Pavićević u televiziji Beograd, u Takovskoj. Znači ja se moram vratiti do 8:30. Ne svratim da vidim majku, oca, kuću, sedam u kola. E tu već nagoni, znači nagoni polako kapituliraju pred pragmatičnom potrebom, pred razumom, znači da moram da se vratim, da moram da budem u 8:30 u montaži i tako dalje i vratim se. Dugo ja nisam pričao. 8:30 ujutro ili uveče? Ujutro. Ujutro? Pa da. Pa sreća, imao sam dobra kola, Peugeot 504, a bio sam bezobrazan vozač, moram i to da kažem. I došli ste kući i supruzi? Došao sam kući, da, moji se bude, Nataša se sprema i ona ide na posao. Pa gde si bio do sad? A ja kupio politiku usput, kažem, išao sam da kupim politiku, dajem joj i ovaj... I naravno uzimam samo torbu, vraćam se u kola i idem u Takovsku. To sam ja dugo tajio, malte ne, bilo me sramota da to ispričam. A onda me Dragoš Smiljanić, kolega moj iz Zemljak, pravio je jednu emisiju o Zlatiboru, zapravo o Ljubišu mom i o... Tada je radnička zadruga u Ljubišu bila onako dosta jaka i napravila je tamo u Ljubišu neku infrastrukturu za koju, kako bih rekao, nije bilo para uopšte u državi, ali je zadruga napravila pre svega put, asfaltirala put, povezala Ljubiš, napravila samoposlugu, napravila motel, napravila 2 ribnjaka. I tako dalje. To sve danas postoji, danas je to sad privatizovano, to je bilo zadružno u to vreme. I kad je bila neka godišnjica, onda su naravno i mene pozvali, ja sam pravio jednu malu monografiju o Ljubiškoj zadruzi sa kolegom Radomirom Andrićem. Nas dvojica smo to uradili, bili smo pozvani da budemo gosti. I Dragoš, ajde da snimi, ajde ispričaj nešto, šta tebe vezuje za ovu? I tu se ja prelomim. Malo me on navukao, emociju probudio i ja mu ispričam tu anegdotu. Jeste osjetili neko zadovoljstvo kad ste otišli i vratili se ili neko olakšanje? Olakšanje, da. Olakšanje, pa kako da ne. Naravno, i neku vrstu zadovoljstva. Ja volim da pravim podvige, volim da uradim nešto što nikad niko... I to je nešto u meni
što ja potiskujem, što neću da se prepustim tome, jer se bojim da me ne odvede u neke haose i u neke budalaštine. Kao što mislite da ste napravili jedinstveno sada delo sa tom inverzijom u godinama, je li da? Što ste malo pre rekli. I to je podvig. Pa jeste. Ja sad čekam da teoretičari književnosti i kritičari primete tu novost u našoj, ne samo u književnosti za decu, nego u književnosti uopšte. To je na neki način, ajde da bude malo prepotentan, mada nije to meni baš svojstveno, kao što kod Prusta imate one male Madlene koje probaju i prisete se detinjstva. Tako je to na neki način na tom putu i na tom tragu. Naravno, da se razumemo, sve je izmišljeno, sve je već, mi možemo samo da nešto malo dodamo onome što je već izmišljeno, da nešto malo ugradimo svoga u to. Da kažemo nešto o vašem detinjstvu. Kažete da ste bili jako vezani i za zavičaj, ali i za roditelje vaše. To što, kakav ste odnos imali, na primer, sa ocem, koji je opet imao neke vrline i karakteristike koje nisu bile toliko uobičajene, ali koliko sam primetio ovde i u ovoj knjizi Kuća sa okućnicom, o kojoj ćemo također govoriti, vi govorite o svim vašim rođacima, bakama, dekama, ujkama, stričevima. Upravo na takav način da, na primjer, kažete, dolaze kod nas na slavu, Sveti Jovan. I svi su nam gosti dragi, ali najviše volimo da nam dođu baka, deka, znači ta najbliža rodbina. Jer zašto? To ću i posle malo istaći u nekim pričama koje su mi se dopale. Da kažete, poslušali smo baku jer je i ona imala uvek razumevanje za nas. Poslušali ste jer ste planirali da se osvetite nekoj braći tamo iz susednog sela, a ona vas je slušala i rekla, nemojte vatru vatrom, to uvek nikad nije dobro. A vi kažete, poslušali smo jer i ona uvek nas slušala. Pa da, pa to je sasvim normalno da se u selu, tom patrijarhalnom selu u kome sam ja živeo, da se slušaju stariji. I sad ne pogovorno, baš onako bespogovorno zapravo, nego se slušaju iz dva razloga. Iz poštovanja, prvo, a drugo, deca slušaju jer deca su tamo svesnija nego u gradu, bar tako je bilo u moje vreme, da ne znaju sve. Zapravo da postoji mnogo nečega što oni ne znaju. Zapravo. Možda je to u stvari vera u to da to što im stariji govori da to je ispravno i da to je dobar put. Tako je. Pa, poverenje u starije. Da bome. Ne vera. Mi nismo imali televizor da nam govori pa da mi kažemo šta brek, evo pričaš, čuo sam na radiju. Nismo imali struju, ni radiju, ni televiziju. To su nam sve bili baba, deda i roditelji. Dakle, ono što oni kažu, to je bila istina i zakon na neki način. Što se tiče oca, on je imao dva razreda gimnazije u Užicu. On je ostao siročen, je moja majka, dakle moja ta baka po ocu, umrla je u 19. godini. Dakle, kad je rodila oca, umrla je na porođaju. Otac njegov, odnosno moj deda Ljubiša, po kome ja imam ime, ali je moralo da bude malo drugčije zato što je mlad umro. On imao 20 godina. Sahranio je, znači, nevestu, ženu, vratio se kući, legao u krevet i posle 3 dana i on umro. Kako mi je prababa Anika pričala, koja je odgajila posle oca, umro je od tuge za Ivanku. I meni je to bilo lepo. Ja za sva vremena imam babu i dedu mlade, znači 19 i 20 godina. I na neki način čini mi se da je moralo biti normalnim da ja
da ja radim za decu, da pišem za decu i tako dalje. Da pišem uglavnom o ljubavi, da pišem o drugarstvu, da pišem da se ne bavim nikakvim mračnim temama i bezvrednim politikanstvima i tako dalje, nego da budem na neki način na tragu dobrote, ljubavi i tako dalje, na tragu Zmaja Jove u krajnjoj liniji, koga sam na neki način čitao u detinjstvu, koga mi je majka opet recitovala i tako dalje, na tragu Branka Ćopića, koga mi je otac kupovao jer sam ja voleo Brankove pesme i priče i tako dalje. I to me, dakle, održalo da ja ne podlegnem onome što mi je Veljačić rekao da ovaj svet pojavni, spoznajni, ne vredi ništa. Naravno, shvatio sam ja o čemu se radi. On mi je sam dao odgovor. Sad se opet vraćamo na Čedomila Veljačića. On se bavio komparativnom filozofijom, naravno. I on je otišao da na licu mesta, znači, prouči budizam. On je i napisao jednu knjigu, Istoriju budizma, koja je vrlo iscrpna, poučna, fantastična i tako dalje. Dakle, on je meni pričao o nirvani, da je to kao jedna težnja, dakle, jedan put ka ništavilu. Znači, čovjek se oslobađa želja, oslobađa se telesnih potreba, žudnji, strasti i tako dalje, ide ka nirvani i to je, znači, taj završetak. To je, shvatio sam, to je jedno od ova dva ništavila koje mi je on sazvao tada u lice. Kad smo završili razgovor, znači, isključili kameru, on je izvadio jednu svešćicu svojih pesama i dao mi. I rekao, pokušaj, Ršume, ovo negde, daj nekome da se objavi, ako je moguće, u Beogradu. I naravno, ja to uzmem, ne razmišljajući tog trenutka. Međutim, kasnije razmišljam, ako on već kao monk budistički koji živi tamo u jednoj pećini, doduše on je imao malu privilegiju, imao jednu sobicu, imao je pisaću mašinu i tako dalje. Ali sam ja prisustvovao, on kao i ostali hranu prima tako krijući ono čanče, onim sarijem. Dakle, mole hranu, a neka žena iz sela im je donela hranu. Onda je ona svakome tako sipala u to čanče, a oni su to sve ovako zakriljivali da se ne vidi. Onda je, kad je ona završila, podelila hranu, onda su oni svi prsli na sve strane da pojedu, jer oni, nisam ja znao, oni ne smeju da jedu kad ih neko drugi gleda. Moraju u totalnoj samoći da zadovolje eto tu jednu telesnu, bednu potrebu. Za hranom. Za hranom, da. Da se vratimo na vaše roditelje i na tu zaista potresnu priču kako je vaš otac i došao na svet i kako su posle nastradali njegovi roditelji. Vi pola u šali, pola u zbilji govorite da to ima i jednu dobru stranu. A to je da nije imao ko da ga pokvari. Moram da se prekrstim. Malo je to ovako bogohulno. Nije imao roditelje da ga pokvare, to sam rekao. Zato je on tako bio ispravan prema nama. On nikad nije viknuo na nas, nikad nije podigao ruku. Nikad vas nije kaznio, ništa. Nikad nas nije kaznio. Jeste majku malo kažnjavo, jer je majka je bila ambiciozna i, kako bih rekao,
vrlo preduzimljiva, želela je, ona je ipak došla iz jedne bogatije kuće u siromašnu kuću za siroče. Dakle, mogla se udati za nekog učitelja koji je prosio tamo i tako dalje, ali ona je volela Mihajla i onda i tako dalje. I dobro, u jednom trenutku, naravno, ona je izrodila nas dvojicu, brata i mene, ali onda je počela da mu to prigovara, jer otac je bio zadovoljan onim što ima. Jeste on imao neke, imao uvek neke ideje i tako dalje, i radio sve to, ali sve je radio sam. I ono što nije mogao sam, radio je sa ljudima. I znao je, znači, sa ljudima. Radio je sa nama. E sad, kad mu se baš majka onako popne na glavu nekim i tako dalje, on samo učuti. Nikad nije on nju nešto maltretirao ili nešto. On onda učuti i ne priča sa njom, recimo, ceo dan. Onda, naravno, majka šta će... Ona radi sve normalno, priprema hranu i tako dalje. I onda oni posle dva dana oni opet progovori. Tako. E sad, ja sam prisustvovao tome i mene je to malo bolelo, to njihovo... Ćutanje. To njihovo ćutanje, da. Bolelo me, nisam ja znao, ali kao da sam slutio da ću ja to naslediti od njega. Sad i vi kad se naljutite, vi ćutite. Ćuti. Valjda nećete ovdje u emisiji da začutite. Ako me naljutite, ko sam. Pa evo, vaš otac je također imao neku karakteristiku koja je bila cenjena u selu. A to je ta neka mudrost i pravičnost. Znalo se da vaš otac Mihajlo nikad neće stati na stranu nekoga zbog neke koristi ili nešto, već je uvek gledao. I tako da je on bez ikakve odluke opštine ili nekih gradskih ili tamo opštinskih vlasti dobio titulu da bude sudija za prekršaje u selu. Pa zapravo ne bez... A bila je s odlukom vlasti? Pa kako da ne? A, dobro. Nije mogao. Ljubiš je bio opština u to vreme. Bio je opština i... Ali na predlog meštana, je li tako? Na predlog, pa da. Birali su meštani. A naravno, bio je on, on je već radio u opštini, bio je sekretar opštine jedno vreme. I onda su ga izabrali da bude sudija za prekršaj. Pa nije bilo pravnika. On je bio, kažem, imao je dva razreda gimnazije, znači u Užicu. Voleo da čita, što je dosta važno. Onda on je sam, nije on čekao da sad idu u Čajetinu tamo da se sude sa nekim zbog nečega, nego je on kupovao, pored toga što je i nama kupovao, naravno, kupovao sebi za čitanje knjige koje je voleo, šta ja znam, Šolohova i Čerčilove memoare, sećam se, tako je kupio i ovoga, jednu knjigu koja se zove Veliki vojskovođ nekog Nemca i tako dalje. Prolom Branka Ćopića, recimo, što sam ja voleo. Pa je kupovao i zakone. Znači, on kupi zakon o šumama, jer se događalo da, recimo, uprava iz Čajetine, neka šumska uprava, kako se to zvalo, pošalje miliciju po kućama da pita ko je te i te noći, ne znam, posekao u Murtenici. To je velika jedna šuma tamo, borova. Ne znam koliko borova i odvukao i tako dalje. Tako da je Mihajlo znao te zakone, kako da se postupa. Onda je sa ljudima razgovarao, upoznavao ih sa tim i tako da. Imao je neku vrstu nagona prosvetiteljskog, kako bih rekao, da nauči ljude kako da se ponašaju pred policijom, pred inspektorima iz šumske uprave i tako dalje. I tako je izabran da bude sudija za prekršaje. I bio je dobro i radio taj posao, naravno. I prosvetiteljskog i pomiriteljskog. Ovdje ima jedna pričica da je pomirio tako dvoje zavađenih
Jeste. Bračni par. Zato što je on, njegova čuvena izreka, čuvena, koju ja nisam, a možda i jesam, tija voda brijego, jer oni, ja mislim da ima ta, u ovom sonetu, ta poslovica u nekom od tih soneta. Možda ima. Tiha voda brijeg roni. To je njegova čuvena ovako izreka, maksima, maltene životna. Da. Sve tiho, sve se može postići razgovorom, sve se može postići ako se čuje i druga strana. I njegova također rečenica koju ja često ponavljam, da recimo najveće nesreće na svetu nisu nastale iz sukoba pravde i nepravde, nego iz sukoba dvije pravde. Mislim, to je ipak, kako bih rekao, neki viši stupanj razmišljanja o međuljudskim, i ne samo međuljudskim, nego uopšte u odnosima u svetu. Da kad se sukobe dve pravde, da je to zamršeniji proces nego pravda i nepravda. Tu je dža ili bu, a ovo je malo komplikovanije. Da, teško je razabrati. Upletivo, što kaže da. Pesnik. Evo da kažemo nešto i o ovoj knjizi Kuća sa okućnicom. Dakle, tu postoje dva sonetna venca, je li tako? Tu je jedan. Tu je jedan. U ovoj knjizi postoje dva. I ova knjiga, sad ja malo... Ova knjiga koja se zove Sjaj na pragu, isto izdala Srpska književna zadruga 82. godine. Ja mislim da je to najbolje što sam ja napisao. Iako mnogi misle da je najbolje ono što sam ja za decu napisao, tako da me i znaju kao pisca za decu. Pa i vi ste me predstavili kao pesnika za decu. To je jedna vrsta, eto, tragične krivice da po nečemu čovjek postane poznat što nije najbolje što on inače radi. Da. Tako recimo Slavko Vukosavljević, kolega, naš pesnik užički, postao poznat po poemi Kadinjača. Jer posle rata, fantastična je, naravno, fantastična je poema, ali su mnogo bolje njegove lirske pesme koje je on pisao nego Kadinjača. Ali, eto, Mika Antić, kolega Miroslav Antić, postao poznat po Plavom čuperku, a zapravo njegove knjige Mit o ptici, pa čak i 1001 bubanj ili ne znam, Gara visokak i tako dalje, su čak i literarno, a i na svaki drugi način i filozofski, bolji nego Plavi čuperak. Mislim, Plavi čuperak je jedna vedra, rekao bih, slika, razglednica nekog tinejdžerskog doba. I Mika se prvi dosetio da o tome napiše jednu razglednicu i to je to. Evo da kažemo o sonetnim vencima vašim. Oni su sastavljeni u stvari od mudrosti koje ste vi slušali tokom vašeg detinjstva. Što od vaših roditelja, što od komšija, prijatelja, uopšte iz tog kraja odakle ste vi potekli. Kasnije svaka ta mudrost nosi sa sobom i jednu priču koja opet ima kao završnicu jednu prelepu poentu. Jedan sonetni venac je posvećen roditeljima, a drugi je vašim sinovima. Tako je. Dakle, šta je ideja? Ideja je da mudrosti, odnosno savjeti, odnosno reči koje su roditelji meni i bratu govorili kad smo mi polazili u svijet, znači iz Ljubiša u Čajetinu, opet u školu. Savjeti koje sam ja upamtio, rekao bih, evo do dana današnjeg, što znači za sva vremena, ako sam ih slušao kad sam imao 10 godina, sad imam 73, onda i oni žive u meni kao priča, ne samo kao poslovice.
Otac i majka su imali, oni su shvatili da brat i ja volimo da čujemo narodne junačke pesme koje su nam deda Božo i deda Stevan pevali uz gusle. I onda su, naravno, to je sve išlo spontano, onda su oni te svoje savete nama također stavljali u deseterac sa jedinom namerom da mi to zapamtimo. Tako da, eto, prva rečenica, prvi stih u tom sonetnom vencu glasi: Moj si, ali ko zna čiji ćeš biti. To otac govori meni kad sam pošao u Čajetinu. Znači, ja treba sutra ujutru da odem, majka me vodi, idemo, ja jašem konja, majka pešači, idemo u Čajetinu, znači vodi me u školu, nosimo malo hrane, znamo već tamo gdje ću stanovati, nosimo nešto knjiga i tako dalje. I sad otac uveče, nas četvoro sedimo za stolom, savjetuje: ideš sad u svijet prvi put, ideš od kuće, pa pazi šta radiš. Ima ljudi i ovakvih i onakvih. Nikad ne možeš da prepoznaš kakav je ko. Moj si u redu, ali ko zna čiji sve možeš biti. Tako, eto. Da, to i je Alin i Vranin. Alin i Vranin. To je ta priča. U suštini, iz tih poruka koje ste vi dobijeli, isijava jedan sjajan moralni kodeks koji je očigledno usađen svima koji su dobijali te poruke. Sad, možda se kod nekog primio više, kod nekog manje. Ali kod vas, evo, vi imate potrebu da u današnje vreme, kada više se i ne čitaju ni te epske priče, niti možda neko to smatra da je to retrogradno, da je to arhaično, da to više nikome nije ni potrebno. Ali recite mi, kakav je vaš doživljaj bio dok ste slušali sve to? Da li je to vama bilo dosadno ili ste baš naprotiv tražili još više takvih stvari? Ne da nije bilo dosadno, nego ja i danas kad čujem nekoga da uz gusle peva Banović Strahinju, meni suze mi poteku na oči. To je dakle emocija. Nisam ja bio svestan, naravno, slušajući to, šta to znači. Naravno, kasnije studirajući književnost, shvatio sam da je naša epika, pogotovo junačka, zaista jedan kodeks moralnih, etičkih normi, neprevaziđen. I čudi me, možda i jeste, a da ja ne znam, neko povadio te primere čojstva i junaštva i možda složio to u neku hrestomatiju, u neku knjigu. Ako nije, evo, ideja da to neko uradi. Ja sam siguran da gotovo u svetskoj literaturi nema primjera. Možda se varam, kažem, sve je izmišljeno odavno. Pa nije mogao naš narod baš izmisliti. Ono kad Kraljević Marko ubije Musu Keseđiju, naravno raspori ga i vidi da ima dva srca u grudima i zakuka nad njim: kuku mene do Boga miloga, gdje pogubih od sebe boljega. To je neverovatno. To nije njegovo hvalisanje da je on pogubio boljega. Ili neko bi rekao, pa lako je njemu da mene pobedi, ima dva srca. Ili lako je njemu da mi da toliki otpor, ima dva srca. Ne. On zakuka jer je ubio boljega. Da. Posrećilo mu se da ga ubije. Da. Evo, da pomenemo još neke mudrosti. Evo, ovo, rekli smo, počinje: Moj si, ali ko zna čiji ćeš biti, ili ljudski, ili bježi iz ljudi. Dosta snažna jedna rečenica koja upravo je jedan imperativ
i mladom čovjeku, a i svim ostalima, u kojim putem treba ići. Bukvalno kao patrijarh Pavle, što je stalno ponavljao, ono, budimo ljudi, a ne neljudi. Dosta je jednostavno, ali... Pa to o ljudskosti, to je, dakle, to kao da gledam sad svog pokojnog oca koji to izgovara. Ja sam već rekao da je on sve rešavao rečima i sve rešavao. Ja sam se ponekad njemu divio, već sam bio student uveliko, slušajući njega kako on starije ljude od sebe, koje je on poštovao također, kako ih on vešto upućuje, nadmudri u nečemu. Jer i ti stariji ljudi su njega često pitali, znali su oni da on voli da čita, on sve čita, on mnogo zna i tako dalje. Jedan komšija Dule Ušendić, Dušan Ušendić, također je volio da čita i on je također znao dosta. Tako da su stariji ljudi pitali njih, iako su bili mlađi, pitali ponekad za savjet, pa ne znam kako bi ti, pa kako se to u svijetu, pa da i mi tako. Dakle, to je to bilo. Da li vas je možda ta narodna epska poezija i inspirisala da uđete i u sukob čak sa jednim vukom? Evo, ima ovdje jedna priča, ja ne znam da li je istinita, da ste vi zaista otrgli jagnje iz vukovih čeljusti i to onda saopštili učiteljici. Pa to je, da, to se dogodilo. Vukovi su bili tamo naše komšije. Naravno, morali smo da čuvamo jaganjce. To se dogodilo dobro. Vuk je ispustio jagnje zapravo, jer vuk kad je sam, on se strašno plaši ljudi. Plaši se i dece. I naravno, ja sam pojurio za njim i on je ispustio jagnje i pobegao. Koliko ste imali godina? Pa ja se ne sjećam sad, ali Boga mi sam... Jeste otišli u svet bili? Jeste otišli u svet već bili ili niste? Bio sam već otišao u svet, ali sam se ja... Naravno, svakog leta sam se ja vraćao, provodio raspust tamo i to su bili tek, kako da kažem, pravi doživljaj. Sa nekim znanjem koje sam ja donosio, ne samo ja, nego i brat posle kad smo dolazili, pa smo onda pravili takmičenje u olimpijskim disciplinama, pa smo sa drugarima tamo. Bacanje kamena s ramena, trčanje, skakanje motkom čak. Jer mi čuli da se na olimpijadi skače motkom, ono, preskaču se. Mi smo mislili da se isto preskaču neke tarabe. Pa smo, žbunje. Žbunje neko, pa smo mi to radili. E onda, šta je sad tu zanimljivo? Ja sad nalazim knjige pobednicima, ko pobedi od nas u nekoj disciplini, dobija knjigu. I mi, naravno, ispisujemo pobedniku u skoku u vis, recimo. Pobedniku u troskoku. Sećam se, ja sam baš to skakanje motkom nešto bio usavršio, pa sam dobio Cankare u jednu knjigu na poklon, kao medalju. Divno. Evo, ostalo nam je još par minuta. Ima sjajnih priča, ali evo to možemo i našim gledalcima da preporučimo da oni pročitaju. Ali ja bih hteo nešto univerzalno da vas pitam. Šta danas mislite o roditeljstvu? Koliko se razlikuje od onoga što ste vi imali u gotovo svakoj priči gde pominjete i vašeg oca, govori se koliko je imao razumevanja za vas i vaše potrebe, da je praktično sve poslove koje je on radio, on je pravio neke male alate da vi paralelno radite taj isti posao, ali normalno u manjim dimenzijama. Da li je to za sušenje šljiva, da li je to za košenje trave? On je instinktivno znao nešto što danas ni neki nastavnici razredne nastave, da kažem tu rogobatnu
rečenicu, odnosno učitelji, ne nauče u školi, a to je da se dete uči i vaspitava, u stvari vaspitava više, ovo je sad roditeljima, ličnim primjerom. Dakle, moj otac je znao, on nama nikad nije branio, imao je on onu stolarsku tezgu, imao je sav alat, imao je kovački alat. On je tamo potkivao konje, volove i tako dalje, pravio ploče one u selu. Nikad nama nije branio da i mi to radimo, naravno kad je alat, da čuvamo alat, što se podrazumevalo, i da radimo nešto. Dakle, vaspitavanje ličnim primjerom. To što, ja sam mnogo kasnije, naravno, čitao Mariju Montessori koja je rekla, na nama je samo da rodimo dete, a dete će samo od sebe stvoriti čoveka. Sad neko će reći, pa to je bez veze. Ma nije bez veze, to je velika stvar. Roditelji često brigom i ljubavlju, svojom ambicijom nekom i svojom željom šta da bude njegovo dete i tako dalje, uguše u deci neku možda stvaralačku žicu koju dete onda ne može da ostvari. Drugo, roditelji, mi roditelji smo amateri u suštini. Mislim, to je tačno, nismo, kako da kažem, ponekad zaista ne znamo kako dete. Mi dete naučimo da nam kaže neću, ne mogu i tako dalje. Da. Možda... Ne znamo da je, izvinjavam se. Ne, izvinjajte. Ne znamo da je igra imperativ svakog detinjstva. Da dete koje se igra zapravo priprema se za stvarni život. Zapravo igrajući se razvija u sebi nervne čvorove da bi sinapse u njegovom mozgu mogle kasnije u životu da ostvare nešto što dete, na šta će dete naići, što će dete poželjeti, što će čovek na kraju krajeva planirati da uradi i tako dalje. Prekidajući igru, mi prekidamo taj jedan proces koji je strašno važan. Ja ne umem naučno da ga objasnim, ali osjećam da je to nešto. Ko što ovih dana sam pročitao, da je Tesla rekao da postoji, kaže, u vaseljeni neko jezgro iz koga mi dobijamo silu i snagu za sve. Kaže, ja ne znam gde je to jezgro i šta je to, ali osjećam da ono postoji. Tako, ne poredim se naravno sa Teslom, ali tako ja osjećam da mi roditelji grešimo kad decu prekidamo u igri. Grešimo, naš obrazovni sistem greši što igru kao imperativ detinjstva ne ugradi u vaspitni obrazovni sistem. Žešće i jače. Da. Naravno, to zahteva prvo pamet, pa zahteva i vreme, naravno, ali svuda možemo stići ako na vreme pođemo. A vreme je upravo sad, jer ne možemo juče krenuti. A ne treba ni sutra. Ajde sad da krenem. Kad smo kod vremena, nažalost, ono je za ovu emisiju iscurelo. Meni je žao jer, evo, sad ste postavili još neka pitanja, odnosno teze iz kojih bih ja postavio neka vama nova pitanja. Ali dobro, možda da zaključimo isto. Kroz tu igru, ali i prema odnosu, prema tom detetu, kao što glasi ona rečenica, što ga pre čovekom smatraš, to će pre čovek postati. Dobro. Rešume, hvala vam najlepše na učešću. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Kao što znate, emisije možete pogledati i na YouTube kanalu www.youtube.com/agapeshow. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao.
Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.